Jutro, baš tako kao što si rekao, dakle, složit ću se sa vama i ja imam iste informacije. Lep, prijetan letnji dan je pred nama. Iako je ova sedmica počela oblačno, kišovito, uz više jesenje vremenske uslove, završit će se uz prijatne visoke temperature koje će biti u granicama za drugu polovinu septembra. U ovom trenutku nema kiša, neće ni biti tokom dana, dakle, danas će nam trebati samo naočare. Za sunce u svim krajevima naše zemlje biće vedro uz dosta sunčanih perioda. Mestimično se na jugoistoku očekuje dnevni razvoj oblačnosti, ali tu neće biti kišonosni oblaci, dakle oni neće uslovljavati padavine. Duva slab veter iz pravca istoka i jugoistoka, pritisak vazduha je iznad normale. I upravo to što smo pod uticajem anticiklona uslovljava ovako stabilno vreme i vedro nebo u našoj zemlji, a tako će mestimično biti i tokom vikenda. Najviša dnevna temperatura biće u intervalu od 21 do 27 stepeni koliko se očekuje u Čačku. U Beogradu trenutno 14, na periferiji u centru je trenutno 16 stepeni, osvanulo je vedro jutro i u našoj prestonici, a najviša dnevna temperatura, kao što vidimo, bit će prijatna i verujem da ćete uživati u ovom petku, s obzirom da će najviša dnevna u prestonici ići do 26 stepeni. Sada ćemo vidjeti da nas ni narednih dana visoke temperature neće napustiti i za dane vikenda najviša dnevna bit će od 20 do 26 stepeni. Imaćemo i suve i sunčane periode, ali i dnevni razvoj oblačnosti koji će mestimično uslovljavati kišu, uglavnom u severnim krajevima. Slično vreme očekuje se i početkom iduće nedelje, s tim što će zbog malo više oblaka dnevna temperatura biti malo niža, ali u ponedeljak neće se spuštati ispod 20. podeljka. Identično vreme očekuje se utorak, dakle nestabilno uz kišu i sunčane periode, dakle i kišonosne oblake, a najviše dnevna temperatura biće od 17 do 22 stepena. Ono što je bitno jeste da danas padavina neće biti, za dane vikenda će ih biti, ali ne toliko u obilnoj količini kao što je to bio slučaj na početku ove radne nedelje. Će od 20 do 26 stepeni. Imaćemo i suve i sunčane periode, ali i dnevni razvoj oblačnosti koji će mestimično uslovljavati kišu, uglavnom u severnim krajevima. Slično vreme očekuje se i početkom iduće nedelje, s tim što će zbog malo više oblaka dnevna temperatura biti malo niža, ali u ponedeljak neće ni biti tokom dana. Dakle, danas će nam trebati samo naočare. Za sunce u svim krajevima naše zemlje biće vedro uz dosta sunčanih perioda. Mestimično se na jugoistoku očekuje dnevni razvoj oblačnosti, ali tu neće biti kiš onosni oblaci, dakle oni neće uslovljavati padavine. Duva slab veter iz pravca istoka i jugoistoka, pritisak vazduha. Jutro, baš tako kao što si rekao, dakle, složit ću se sa vama i ja imam iste informacije. Lep, prijetan letnji dan je pred nama. Iako je ova sedmica počela oblačno, kišovito, uz više jesenje vremenske uslove, završit će se uz prijatne visoke temperature koje će biti u granicama za drugu polovinu septembra. U ovom trenutku nema kiša, je iznad normale. I upravo to što smo pod uticajem anticiklona uslovljava ovako stabilno vreme i vedro nebo u našoj zemlji, a tako će mestimično biti i tokom vikenda. Najviša dnevna temperatura biće u intervalu od 21 do 27 stepeni koliko se očekuje u Čačku. U Beogradu trenutno 14, na periferiji u centru je trenutno 16 stepeni, osvanulo je vedro jutro i u našoj prestonici, a najviša dnevna temperatura, kao što vidimo, bit će prijatna i verujem da ćete uživati u ovom petku, s obzirom da će najviša dnevna u prestonici ići do 26 stepeni. Sada ćemo vidjeti da nas ni narednih dana visoke temperature neće napustiti i za dane vikenda najviša dnevna biće